koliko je važno da kultura dođe deci u škole i vrtiće. Naša naredna gošća već dugi niz godina, tačnije 22 godine, kao dramski pedagog, glumica i rediteljka radi sa decom i za decu u vrtićima i školama. Koja su njena iskustva u radu sa decom i šta sve radi dramska trupa Zozo na čijem je čelu, ukazuje nam Ružica Rutić, direktorka dramske trupe. Dramska trupa Zozo postoji već 22 godine i za te 22 godine prošlo je mnogo toga. Jest. A kako je sve krenulo? Krenulo je tako što smo iz školice glume, mi smo pravili zajedno predstave Mladi glumci, rešili da napravimo neku predstavu za decu. Onda smo se podelili ko će šta da radi. Ja i jedna devojka, to jest glumica, pisale smo tekst i tako je i došlo do ideje da se predstava zove trupa Zozo zbog vilenjaka Zozoa, koji je inače bio lik iz predstave. I to je zapravo starac, mudrac mi ga zovemo, koji je voleo da se druži sa decom, da im priča razne priče, da ih vodi kroz svet bajke. Deca su ga jako volela i on je oduvek u stvari u srcu ostao dete. To dete u sebi je sačuvao i onda tako smo i rešili da je zapravo najbolje da se trupa zove trupa Zozo, po vilenjaku Zozovu. A šta je ono što deca najviše vole kada gledaju vaše predstave? Znam, bila sam na jednoj od vaših predstava i devojčica je rekla u jednom trenutku: lažete, nije tako. Da, pa deca zapravo aktivno učestvuju u našim predstavama. Prosto njihove reakcije su uvek nepredvidive. Da li nekad se dešava da oni budu i na strani negativca ako smatraju da je taj negativac zapravo to što je radi dobro za njih. Zapravo glumac koji ga igra, sve to zavisi od toga kako iznosi lik, pa prosto ako je njima to simpatično, onda oni navijaju iza njega. Tako da zadovoljni smo reakcijama dece i publiku. Jao i lole i bole, ne mogu više. Dosta mi je više da idem po kući i da raspremam za njima. Stvarno, mislim, zaista nema smisla. Ovaj ostavlja otpadke od jela, ovaj po ceo dan igra svoje igrice, rasturi mi sobu, ma neću više da radim za njima, neću ništa više da radim za te dve šeprtlje. Sad, ono što je meni interesantno, da li ste vi tokom pisanja na tom scenariju se sjećali nekih svojih slika iz detinjstva? Koliko je to utkano u predstave danas? Šta se promenilo? Mnogo toga se promenilo, mislim, to su sad sve potpuno drugačije generacije dece, ali što se mog detinjstva tiče, mogu da kažem da sam imala jedno lepo detinjstvo, bezbrižno, i da zapravo jesam odrastala uz priču, knjigu, redovno se išlo u pozorište i u bioskop. Ja sam jako rano naučila i da čitam. Prosto, mislim, moram to da se pohvalim, moji roditelji su se bavili, mislim, i sa mnom, što se moje sestre tiče, tom nekom našem zdravom odrastanju i obrazovanju. Ta opšta kultura je isto jako važna i mislim da i danas roditelji zaista posvećuju pažnju. Ne možemo da kažemo, deca idu u razne školice, dramske sekcije, sad to neko plaća, neko ide, nekad se ko ne može da plati, onda se trudi da sve što organizuju besplatno, da onda svoje decu odvedu, tako da jeste potpuno drugačije vreme i mislim da jedino što u naše vreme je dosta to mnogo bilo dostupnije, pristupačnije. A danas, kada hoćete da vaše dete, roditelji moraju po ozbiljnu sumu novca da izdvoje na mesečnom nivou da bi deca posećivale razne školice i radionice. Vaša školica, odnosno dramska trupa, je otvorena i za najmlađe. Jest. I za one malo starije glumce. Za uzrast od 3 godine do 16 godina. Mislim, može i za starije. Od skora sada u okviru Ateljeja Rajić postoji studio glume Zozo za decu. I eto, mislim, pozivamo svu decu koja je zainteresovan da nam se pridruži. Pravit će se i predstave za decu, gde će i oni da igraju. Tako da ozbiljan rad nas čeka. Mogu vas naći na Facebook stranici? Mogu na Facebook stranici da nas nađu. Kod vas igra veliki broj mladih glumaca. Jeste, mladi. Koji nemaju stalni angažman u pozorištu, pa se trude da zarade na svaki mogući način. Da, oni se bore za svoje mesto pod suncem, to ja moram tako da kažem, i to nije ni malo lak zadatak. Na jednom mestu sad ima dosta akademija i zaista dosta talentovanih ljudi i ja mogu da se pohvalim, ljudi koji su moji saradnici, sa mnom sarađuju, da su stvarno izuzetni glumci
i imaju mnogo toga i šta da i pruže i kažu i mislim prosto stvarno je teško doći do stalnog tog angažmana. Prosto im ništa nije osigurano i oni su prinuđeni da rade druge poslove i budu raspeti na 100 strana i ta borba za tu egzistenciju je najveći problem. Znači nekad ne možeš samo da radiš to što voliš, nego si prinuđen da radiš i neke druge poslove da bi prosto živeo. Obično kada kažemo scena i kada kažemo pozorište i kada kažemo glumci, mislimo da glumci žive nekim životom glamuroznim i da je tu puno aplauza, fotoaparata, uloga i svega ostalog, a ne zna niko, mislim, ili veoma mali broj njih koliko zapravo truda stoji iza svake predstave, koliko proba samo, koliko ljudi. Naravno, často izuzecima dešava se da ima ljudi koji mogu vrlo dobro da žive, snimili su dobar film ili dobru seriju ili igraju u nekoj dobroj predstavi koja stalno igra i putuju s tom predstavom i imaju malo drugačije to. A kod mladih ljudi uglavnom, kod većine je problem što se oni bore za te svoje stalne angažmane. Koliko god to ljudima izgledalo, to baš nije tako teško, je da žive samo od svog posla. A možemo sada da pređemo na one lepše teme. Jeste. Koliko pozorište može da utiče na vaspitanje dece, deteta, mladih? Moj lični stav da je pozorište izuzetno važno. Znači knjiga, pozorište, generalno svako stvaralaštvo je izuzetno bitno za razvoj jednog deteta. Tu možemo, mi to se i trudimo da deca prosto, svaka predstava, mislim, može da bude zabavnog karaktera ili zabavno edukativnog karaktera. Mi se uvek trudimo da je tu neku edukativnu notu provučemo kroz predstavu i deca to i takako znaju da prepoznaju, mislim, vidi se i kroz naše predstave koje igramo. Sad mi predstave igramo i u predškolskim ustanovama, igramo ih i u pozorištu, igramo ih i kao gostujuće, pa prosto vidimo te reakcije i vidi se tačno kada odete u neku ustanovu ili sretnete se sa decom u kojoj sredini se vidi da se radi sa decom, a u kojoj sredini da vidite da deca nisu makla i da im je teško da shvate i poruku i priču i da je prate, da morate nekad malo i drugačije da im pojednostavite stvari. To se izuzetno osjeća. Možemo da se pohvalimo da naše predškolske ustanove se trude da ugoste pozorišta ili da i decu odvedu u pozorište ili da im daju i jednu i drugu varijantu. Kažemo, stvarno se trude, ali koliko je ta kultura odlaska u pozorište, mislim da može da bude na nekom boljem nivou. Mislim da procentualno ne možemo da se pohvalimo. Sad ono što je također interesantno jeste da se vaše predstave bave i problemima sa kojima se suočavaju deca i mladi. Jest. I rekli smo to, ti odnosi u porodici, odnosi između sestara, braće, odnosi sa roditeljima, babama, dedama, borba između dobra i zla. Vi se bavite i bajkama i mislite da je važno da deca nauče i šta je dobro i šta je loše. Evo kad već pričamo o bajkama, ja lično ne smatram da je jedna bajka nešto loše uticala na decu, niti nijedan crtani film starijeg. Iako oni imaju, na primjer, imamo tu Crvenkapu, u priči Vuk treba da pojede baku i devojčicu, onda se pojavio neki lovac koji je rasporio Vuka. Da, to kada se tako prevede, mi nismo postavili tako Crvenkapu i Vuka, nama je Crvenkapa i zaboravni Vuk, i naš Vuk je raspevan, naš Vuk čak je jako i zabavan, ali gde priča o tome koliko je on je iz one grupe koje zapostavlja šumu i ne vodi računa. Mislim, gledali smo da je predstava ekološkog karaktera i vodili smo računa da deci na neki drugačiji način prenesemo poruku kada se predstava adaptira i radi. Sad je uvek bitno
kad se radi, ako hoćete savremeniju varijantu, kako ćete vi pristupiti tome. Bez obzira, ovi sad crtani filmovi novi imaju dosta i agresivnih scena, ima dosta i te neke agresivne note koji sad kažu, pa to pripremamo decu za današnje vreme, pa ne bih baš rekla. Ali što se pozorišnih predstava tiče, i ovo što radi i moje kolege, i ovo što radimo mi, izuzetno se vodi računa šta mi hoćemo deci da poručimo i kako se pristupa kad se radi neki tekst i predstava. Prosto idemo i znamo tačno u svakom trenutku šta radimo i vodimo računa da se deci da ono najpozitivnije. Mislim, eto sad kad se već priča o porodici, da je majka majka, otac je otac, brat i sestra, baka deka, da su to prosto vrlo jasne uloge i ne treba ih menjati. U pozorištu je svaka predstava drugačija, kada se svako novo izvođenje je nova predstava, jel? Ali posebno je interesantno igrati za decu. Najmanje se, čini mi se, i ulaže u pozorište za decu, a uopšte stvaralaštvo za decu je nekako najvažnije, jer ta deca će sutra biti ljudi. Jeste, i uvek se priča kako eto, deca su nam najvažnija i najbitnija. Ja ne bih rekla da se društvo tako ophodi prema deci. Mislim, prosto kroz moj rad i znači posvećena sam ovom poslu, vidim, mislim, užasno je teško voditi jednu dečju pozorišnu trupu, da ne kažem da je sve na ivici. Generalno mislim da i pozorište kao pozorište sada, da smo svi u problemu, ali posebno dečija pozorišna scena i to svi ljudi koji vode i rade nešto za decu mogu da potvrde. Šta je pogrešno u tom odnosu prema deci? Kako bi trebalo da se ophodimo prema deci? Deca i tekako imaju svoje mišljenje i ja se postavljam prema njima vrlo ravnopravno. Ja dosta toga sam naučila od te dece, pa samim tim mi kada stvaram nešto i radim na osnovu mog druženja sa njima, ja sad na razne načine družim se sa decom kroz svoje pozorišne predstave koje igram, a i sa decom u studiju glume ili kao stručni saradnik gde radim sa decom, gde prosto ih čujem šta oni pričaju, kako razmišljaju, kad ih pitam nešto ili kad postavljamo neku predstavu i kako imaju svoje mišljenje i znaju da kažu, i mislim da treba da ih čujemo. A da kroz pozorište to vrlo možete dobro da ih čujete. Mislim da je to najvažnija poruka, da slušamo decu. Vi nikada ne znate kako će izgledati predstava. Znači, napišete tekst i verovatno je zamislite da će potpuno drugačije. Dakle, da svaki taj delić i kostim i muzika i glumci i odnosi, neka improvizacija koju će oni ubaciti, da potpuno novu dušu toj predstavi. Jeste, svaka predstava koja se igra potpuno ima novu reakciju dece i mi je drugačije osetimo, ali i kada nastaje predstava, mnogo ljudi tu učestvuje. Tek onda kada sve se završi i kada mi stanemo na scenu, mi onda vidimo šta smo dobili. A zaista je ogroman rad, ozbiljan rad. A šta je vama interesantnije, taj sam proces nastanka predstave ili to kad krene predstava da živi? Pa zanimljivo može da bude jedno i drugo. Dok probe traju, mi se tu i smejemo i mi isto uživamo, budemo deca, s obzirom da je predstave koje postavljaju sad ova avanture Lutka Crcala igra kolega Đorđe Momčilović, vrlo je zanimljivu svoju verziju Crcala dao, imaginarnog Lutka devojčice Ankice. Isto tako sad u Prasićima Vule Vulkano, porodica Taradić, Lola, Lole i Bole daju svoju verziju, znači prosto te likove nekako poistovećujemo kroz neke porodičnu priču neke porodice, no ali gledamo da je postavimo tako da prosto podsjećaju na neku porodicu. Lola, kada smo čuli Lola se zove i vaš pas, a ona je često Noa se zove moj pas. Noa se zove vaš pas i često je junak, odnosno glumica u predstavama. Da, sticajem okolnosti, no često putuje sa nama, zato što ja, mislim, vodim računa koliko ona dnevno ostaje sama i ostalo, i nekada kada mi možemo, kada je to prosto moguće i dozvoljeno, ona ide sa nama na put, i ispostavilo se da je u par predstava učestvovala kao glumica, gde je igrao pas kao partner
na sceni. Vrlo je neobično, mislim, reakcija dece je bila fenomenalna i mogu da kažem da je ona tada bila najzanimljiviji lik, jer deca naravno vole životinje, hoće da se maze, nekad i deca neka koje su se plašila, onda dožive to da prvi put pomaze psa pa da se malo i opuste, tako da imali smo razne, ali vrlo zanimljivo iskustvo sa Noom na putovanju. Jeste li kada ste bili dete, verovatno ste se igrali nečega što može i moglo bi da bude pozorište, odnosno da ste pravili te predstave. Jeste li mogli da zamislite sebe posle toliko godina, dakle da prođe, da ćete imati svoju pozorišnu trupu? Nisam. Mislim, vrlo rano sam ja znala da želim da budem glumica, ali nisam razmišljala da ću raditi za decu i igrati za decu. Prosto je život tako namestio. I ne znam, to je nekako spontano krenulo, ali da sam htjela da budem glumica, jesam. I to se vrlo rano su moji roditelji jako su se trudili da me odgovore od toga, ali sam ja prosto to zacrtala i to je tako i ostalo, ali me prosto život posle stvari koje su se dešavale sve vreme vraćao na dečju scenu, s obzirom da sam ja i počela da pišem za decu i onda i te prve predstave koje su nastale, koje sam ja radila, su bile dečije pozorišne predstave i onda je to tako ostalo. Da li je možda uticalo na to i ona prva predstava koju ste vi gledali, a to su Veštice? Jo, Veštice koje sam se ja toliko plašila. Stvarno je bila strašna i ja kao dete, pošto sam imala sobu punu igračaka i na ormaru sam imala svoje lutke, sam stalno uveče kad spavam, za mene se Veštica krila iza mojih lutaka i samo čekala da ja zadremam da ona skoči. Kasnije ste vi u pozorištu igrali Veštice, jeste, ali i vile. Ja sam igrala kao mlađa sam uglavnom igrala vile, princeze, te tako neke lepršave likove, onda kasnije sam preuzela da igram i Veštice i te loše čarobnice i uvek se trudim da ih postavim tako da deci one prvenstveno budu zabavne, da se deca ne plaše od Veštice, mislim da prosto jeste to bitno, da bez obzira što je ona igra negativan lik, da mi ne moramo sada da ronimo suze i da imamo noćne more posle susreta sa Vešticom iz naše pozorišne predstave. Ja mnogo volim da jedem slatkiše. Meni moja mama stalno govori: Laro, ne smiješ jesti toliko slatkiša, nisu zdravi. Ali što ja mogu kad ja volim? I volim da jedem i bobice. I nekako ove bobice želim da zadržim za sebe. Ružica Rutić je bila gošća današnje Familiologije. Ružica, najlepše vam hvala što ste bili gošća, glumica, direktorka pozorišne trupe za decu Zozo, rediteljka i dramski pisac. Hvala najlepše na gostovanju i nadam se da ćete doći sa celom dramskom trupom i sa decom uskoro u našu. Vrlo rado, hvala vama što ste nas pozvali i vidimo se. Grlim hladne predele
koliko je važno da kultura dođe deci u škole i vrtiće. Naša naredna gošća već dugi niz godina, tačnije 22 godine, kao dramski pedagog, glumica i rediteljka radi sa decom i za decu u vrtićima i školama. Koja su njena iskustva u radu sa decom i šta sve radi dramska trupa Zozo na čijem je čelu, ukazuje nam Ružica Rutić, direktorka dramske trupe. Dramska trupa Zozo postoji već 22 godine i za te 22 godine prošlo je mnogo toga. Jest. A kako je sve krenulo? Krenulo je tako što smo iz školice glume, mi smo pravili zajedno predstave Mladi glumci, rešili da napravimo neku predstavu za decu. Onda smo se podelili ko će šta da radi. Ja i jedna devojka, to jest glumica, pisale smo tekst i tako je i došlo do ideje da se predstava zove trupa Zozo zbog vilenjaka Zozoa, koji je inače bio lik iz predstave. I to je zapravo starac, mudrac mi ga zovemo, koji je voleo da se druži sa decom, da im priča razne priče, da ih vodi kroz svet bajke. Deca su ga jako volela i on je oduvek u stvari u srcu ostao dete. To dete u sebi je sačuvao i onda tako smo i rešili da